Deši ti se istrešiš na njega. Teraš ga od sebe, onda mu prebacuješ da nije pored tebe. Šta misliš kako je njemu? Jer smo svi vidjeli da je tebi zapravo stalo da vidiš bivšeg, a ne spot. Da si plakala što su ga isekli ispod. Prvo mislim da nisam ni zaplakala juče od šoka i stresa u tom momentu. Evo sad, apsolutno ni ne znam kako mi ide pesma. Pokušavam ceo dan da se prisjetim kako ide. Ni spot ne znam kako izgleda, jer sam se u tom... Jer sam se... Ti si svaka ti čast. Svaka ti čast. Možemo se vratiti na ovo. Lepo stresom, htjela da vidi spot, sve po stresom kad ga vidim. Ti čuješ se. Znači, šta god sad ovi ljudi ovdje pričali, ne znam šta da kažem na tu temu. Jednostavno, u tom trenutku nisam osjetila razumevanje sa njegove strane. Očekivala sam da bude tu bez obzira na sve, da li grešim ili ne grešim. Za nekoga grešim i za nekoga sam preterala, za sebe nisam. Očekivala sam da on kao neko ko sluša... Mićo, Miki, može, ajde već kad me napadaš... Izvini, rekao sam Miki. Neko ko sluša od prvog dana koliko je meni to bitno i koliko ulažem u sve to, koliko ulaže neko drugi, koliko ja dajem sve od sebe, moji roditelji i svi oni koji me okružuju. Da, menadžerka i menadžerka Sandra. Tako da ne razumem zašto me iko napada zbog toga. Ja sam sa Anđelom pričala o tome i očekivala sam razumevanje s njegove strane. U tom trenutku nisam dobila i zbog toga sam ga napala. A to za bivšeg dečka zaista nema veze sa životom. Opet ponovim, meni je krivo zbog nečeg drugog, a ne zato što... Nije zadovoljila ni Čazima, ni dečka, ovo dvojica je šutirala. Ja na maca, ne možeš ništa, samo moraš to svaki put da kažeš. Zato što ovo je... Šta drugo da kažeš, svaki put moraš to da kažeš. Da, više si ti ubaciš. Dosadna si, više, okej, si rekla si 100 puta, ali... A ja ću biti dosadna svaki dan, svaki dan ćeš mi te... Bud, pa samo tako je možda. Apsolutno ste dosadni. Da, eto, potrebilo se to da sam zaista uspela da odredim ozbiljnu reklamu za svoj spot. I to je to.